Zdravo Sandra, dobrodošla kod nas. Ćao, bolje vas našla. Kad si stigla? Stigla sam pre par dana. Pravo ti kažem onako da odmorim, evo, posle 14 godina rada ja sam na odmoru. Prosto nekako mi je čudno i da kažem nemoguće je bilo za mene da odem na odmor, da kažem 10 dana da spojim onako i da se baš odmorim. Da. Kaži mi, kakvi su ti planovi dok si ovdje u Crnoj Gori? Jesi došao baš da odmaraš ili imaš i da radiš? Znaš kako, baš sam došla da odmorim, sad ove godine baš. Zato što, evo, sad kreće od, da kažem, polovine septembra, onako nastupi. Tako da, leto je propalo celo, svima. Tako da, od nastupa, što se tiče tog, da kažem, letnjeg dela, više nema. I to je to. Tako da, eto, čekamo sad od septembra da krene i to je to. Mi znamo, navikli smo na tebe da dolaziš svake sezone. Kaže mi, kako ti se sad čini situacija kod nas u Crnoj Gori i na primorju, sad kad si došao, s obzirom na cijelu situaciju? Pa dobro, znaš kako, da, malo je onako prazno. Uvek je u ovom periodu onako baš puno ljudi. Tako sam nekako navikla, ali meni iskreno, meni prija. Meni prija onako da nema toliko gužve, da je meni iskreno i ova situacija, da kažem, prijala. Zato što sam onako baš dosta odmorila i onako provela više vremena sa porodicom i sa prijateljima gdje nisam mogla. To mi je onako baš bilo, da kažem, naporno i sve nekako da uklopim posao i sve to. Ali fale li ti nastupi ovdje kod nas? Da, pa kako ne. Naravno da. Opet kažem, taj neki početak bilo je super, sad već prelazi onako u neku dosadu. I ono, nemam što da radim, onako baš je onako, da kažem, dosadno, ali opet slagala bi kada bi rekla da mi nije prijalo zaista ovaj odmor, tako da sve u svemu dobro je. A da li možemo da očekujemo neki novi hit u skorije vrijeme? E, pa možete, naravno. Ja nisam bila lenja u karantinu, ja sam baš onako radila i snimala pesme i radila, tako da snimila sam dve pesme, otpevane su u studiju, čak je za jednu i urađeni spot. I sad ovih dana, kad mi se završi odmor, za nekih par dana, snimam spot ovdje na Crnogorskom primorju. Tako da, eto, bit će onako nešto novo od mene, dve pripremljene pesme. Pa iskreno da ti budem, evo ja čekam bukvalno da vidim onako šta će, kako će se odvijeti situacija. Nekako mi je žao da trošim pesmu onako da, znaš, da prođe i onako da bude kao prošla i da je slušamo na telefonu, da ne mogu da je po nastupima pevam. Tako da vidjet ćemo, ne bi sada da te slažem, ali skorije neko vreme da. A što se tiče tvojih nastupa u Crnoj Gori, da li možemo u bliskoj budućnosti da te očekujemo kod nas? Pa naravno da. Za sad ne, da je ovakva situacija kod vas da ne može, ne samo kod vas svuda. Tako da čim bude bilo, naravno da. Ok, hvala ti puno. Hvala vama. Krofne, kukuruz! Ok, to vas izdruži. Krofne, kukuruz, sve su te snimili. E pa eto. To je reklama, kaže.